koktel bendu svi su talentovani, svi znaju da pevaju, je li tako? Tako i da sviraju za razliku. I da sviraju, mislim ne svirate na playback i to? Izvim samo malo. Ćao. Da, pa da. Tu su nove članice u bendu, koktel bend. Inače, izvali. Dobro, Sala, je li tako? Molim ljubav. Dobro, Sale. Ili si ti visoka, ili si baš visoka. Ma, štikle su u pitanju. Pa ili si na nizak, da. Dobro. Sad ćemo slušati jednu sudbinsku pesmu. Tačno, to je moja pesma, tačnije od mog kolege. On je napisao tekst i muziku, ali pesma mi se jako dopada i sviđa od prvog dana kako sam ušao u koktel band, ja je baš volim, da ne kažem obožavam i tako, vrlo rado muziciraš. I to je tačno. A pevaš ti tu pesmu? Pa pevam, ali samo ponekad u kupatilu, tako šta ja znam, ili sa decom, ono ringi. Čekaj, imaš decu? Pa imam. Dobro. Hoćeš da ti uhvatim? Ti nemaš? Pa nemam, nažalost. Pa napravit ćemo. Znaš kako niko nije savršen, ali dobro. Važi. Polako ima vremena. Ima, naravno. Baby boom je uvek aktuelan. Jeste, nikad nije kasno i uvek je, ali samo polako. Pogotovo ako hoće, pa to je sad baš popularno, ljudi da pisaš u novinama, tako moraju. Jeste, sad je to kao nešto ono, svi slikaju trudni, ja ne mogu, volao bi da mogu, ali znaš. Dobro. Da, možda se napravi neki reality show kako do bebe. Ali pa može, nego kad ti bude trebalo, evo usput da ti kažem da imam katalog koji je odštampan od pre, ja mislim 2 ili 3 meseca. Dobro. Pošto imam 3 sina, Dario i Dino, ovim putem ih pozdravljam. Ćao! Pa sad ti kažem da je katalog koji posledam, kad budeš tela, kad budeš spremna za bračne vode i tako dalje, možeš slobodno dođeš, kažeš hoću plave oči, crne, bez kose, ovako ko ja, ili sa puno kose, opet ko ja. Kao ja. Kao ti, tačno. Pa dobro, valjda će na mene nešto da pokupe. Pa to ćemo da vidimo, ne znam, uvek kažu da su kod valjda jačeg pola, da ne kažem kod nas. Jel, a vi ste jači? Tako kažu. Dobro. I to je to, svi ti se ispričao smo. Ja, dobro, ja baš volim da pričam. Vicka spenda, tako izgleda. Da. A pogotovo kad popijete puno koktelčića i to je to. Kako vas je lepo gledati, vas dvoje majke, ne znam da li da sada kvarimo, ne znam šta kažem, šta ti kažeš? Pa ja ne znam, pitajte Ljubo, on se raspričao, pa... Ljuba, prekini malo i ti. Kvari. Ljuba priča stalno, zato nego nismo razumeli. Dobro. Hvala. Hvala vam ljudi, bilo nam je zaista prijatno u vašem društvu. Izvinjam se, opala mi kost. Evo imam i dokaz. Sam ne znam, može kamera 2, 3, 18. To zato što te nerviraju ljudi ovi iz grupe ili šta? Pa ne, nije to problem, mislim. Dobro, čekaj. Znači, ali to se zalepi ili šta? Ne, zalepi se, to mi je sad, evo trenutno otpalo sa repića, vidiš. Pošto samo ne može da mi kažeš da liči na Čedo Čvorka i da se vređaš. Ne, pa mislim, ti si se sam prozvao. Pa dobro. Ja, fenomenalno. Reality je uskoro. Pusti, nema neće snimao ništa, ja popričam još malo. Da, baš je super, ali da? Pa dobro, hvala vam. Ja ću to shvatiti kao kompliment da sam dobar i opušten domaćin. Da. Imaš neke nenormalne goste. Pa, slično se sličnom raduje. Zahvaljujem se što ste bili moji gosti. Ovo je ipak bila sudbina i zato slušamo sudbinsku pesmu. Želim da uskoro dođete i da najavite svoj koncert koji očekujem da će biti. Platinum kolekcija je izašla City Records. Zahvaljujem se prijateljima emisije. A, to je fabrika čokolade i bombona Pionir Subotica. Red je da se zahvalim i plesnoj grupi Flash, koja je s nama iz nedelje u nedelju. Bravo! Sva sreća, isključili smo to, nećete slušati kako oni trenutno sviraju. I zahvaljujem se naravno butiku koji brine o mom izgledu, to je butik Miles, koji se nalazi tržni centar Banjica, lokal 121. Zahvalit ćemo se frizerskoj, prva srednja frizerska škola Vojkan u Novom Sadu, Bebi, koja je napravila divnu frizuru, naravno Ivani, koja je potrudila se da naša šminka izgleda ovako čudno, neobično. Uživajte, folk show i naravno fantastični koktel band, sudbina, a moja je sudbina da sad odem odavde kako bi mogla da slušam i uživam. Hvala što ste bili s nama, prijetno i doviđenja! Folk show! Svako od nas svoje planove pravi,
kakvi su da su, nek smo živi i zdravi, to je ljudski. Pa neko mora i da greši. Svako od nas svoju sudbinu ima i tek na kraju puta isto je svima. A dotle jurimo sreću, a ona beži. Ma šta me briga kako te drugi zovu, ja te zovem sudbina. Ma gde bila, kao za godinu novu, nazdravi jednom iza nas. Pa slomi čašu uz onu pesmu našu, nek se tuga prolije i nek te neko bolje od mene dobije. Svako od nas svoju sudbinu ima i tek na kraju puta isto je svima. A dotle jurimo sreću, a ona beži. Ma šta me briga kako te drugi zovu, ja te zovem sudbina. Ma gde bila, kao za godinu novu, nazdravi jednom iza nas. Pa slomi čašu uz onu pesmu našu, nek se tuga prolije i nek te neko bolje od mene dobije. Ma šta me briga kako te drugi zovu, ja te zovem sudbina. Ma gde bila, kao za godinu novu, nazdravi jednom iza nas. Pa slomi čašu uz onu pesmu našu, nek se tuga prolije i nek te neko